Veliki pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule. Ja sam Goran i danas nemam nikakvu temu naročitu koju bi podelio sa vama. Mislim da smo, što se tiče tema za početnike ili za nove ljubitelje lule, mislim da smo sve obradili otprilike. Gledam, bacam oko u stvari na neku utakmicu i rešio sam malo da se opustim, da napunim lulu, da je zapalim i da malo uživam. Dakle, podelit ću sa vama to kako ja punim, palim, pušim lulu i kako se opuštam. Moje dve devojke, supruga i ćerka, su izašle da prošetaju i ja sam hteo da ovo vreme iskoristim, da se opustim, zapalim lulu i da to podelim sa vama. Lula koju ću danas da palim je ova mala francuskinja. Mnogima se dopala. Meni je drag poklon, dobio sam je od tetke, kupila je u Parizu i to je lepa mala Saint Claude lulica koja ima na sebi prirodni natural finish. Ona je bila, odnosno njeno drvo je bilo žuto dok je bila potpuno nova. Kad je stigla, vidite kakvu lepu boju je dobila vremenom, od ruku, od dima, od vreline. Lepa lula i meni naročito draga. Duvan koji ću da punim u ovu lulu je onaj miks o kome sam već pričao, a to je 2/3 Low Country Virginia Oriental. Ne znam koji je Oriental u pitanju, ali njihovi duvani se mogu naći u bulku, uglavnom su za miksanje i veoma su pristupačni. Znači, možete da ih nabavite po jako lepoj, niskoj ceni, a 1/3 je Corneli Dillova čista latakija. Izuzetan miks, meni se jako dopao. Neki od braće koji su probali ovaj duvan kažu da je jako lep. Evo vidite kako izgleda. Znači, tu je 2/3 Virginia Oriental. Tačno možete prepoznate ovi tamniji, pošto je ribon kat tamniji, ovi riboni, to je Virginia, crvena Virginia, ovi svetliji parčići su orijentalni duvan, a ovo crno, naravno, to je, evo je, latakija. Dakle, prvo ćemo da lulu napunimo. Ja lulu volim da punim Frankovom metodom. Pa nekako mi se čini najbolja, najlakša, najzgodnija za pušenje i duvan lepo gori kada se lula napuni tom metodom. Znači, uzet ću malo duvana, stavit ću lulu, bez nekog pritiska, čisto onako do vrha ću je napuniti. A zatim ću da uzmem
prstohvat, valjda se to tako zove, sa 3 ili 4 prsta, u zavisnosti od veličine lule. Ovako uzmem, stavim na vrh, poklopim palcem i onda samo ovako lepo okolo, naokolo preklapam, pakujem duvan u lulu. Savršeno. Obično, kada punim lulu, volim da je napunim malo mekše. Bolje nego da je previše nabijeno, jer onda imam problem, moram da ispraznim lulu pa da je ponovo punim ili da bušim ovim češkim alatom, a ovako kada je mekše malo napunim, uvek tamper mogu lepo da doteram nabijenost duvana u lulu. Pošto smo lulu napunili, red je da je pripalimo. Duvan ću da odložim i uzimam tamper, uzimam upaljač pred paljenje. Sada ću lepo da tamperom izravnam pepeo koji se napravio prilikom predpaljenja. I zatim da napravim žar. Uz žar naravno pravim i dosta dima. Ponovo ću da uzmem tamper i ova lula može da se puši. Ne može. Naravno, nikad mi nije teško, čak naprotiv. Ja volim da pripaljujem lulu, za mene je to nekako, ne mogu da kažem meditativni čin, ali vrlo mi je zabavno paliti lulu. Doduše, dok se lula puši, često je treba tampovati, ponekad i pripaliti ponovo i naravno, pošto ja ne koristim filter, čistač je uvek tu. Jako lepa mešavina, jako prijatna. Stavio sam tu i malo reca sa čokoladom i karamelom. Nije loše uz duvan, ali ne verujem da ću nešto mnogo da žvaćkam. Dobro sam se najeo. Ali primetio sam poslednje vreme da mi uz lulu jako prija nešto čokoladno. Naročito uz zlatakijske mešavine. I pošto je već skoro leto, toplo je, mogu vam reći da sam se navukao na čokoladno mleko, hladno čokoladno mleko.
Milina. Španija, Hrvatska 3:0. 52. minut. Još sam nešto hteo da podelim s vama. Stavio sam neke usnike da skinem oksidaciju sa njih. Prvi put koristim Oxy Power koji sam kupio u DM-u. Kažu da je odličan za usnike. Mogu i da vam pokažem. Ovde su 4 usnika. Odstojaće do sutra. A taj Oxy je, evo ovaj, ima ga u DM-u. Nastavljamo bez svetla na kameri. Kaže overheating. Previše se greje. Nadam se da me dobro vidite. Popalio sam sva moguća svetla u kući. Gde sam stao? Pogledajte kako je lep pepeo napravljen od one mešavine. Milina. Drago mi je da se novi klub toliko brzo razvija. Svake nedelje otprilike 2 ili 3 nova člana. I to braća, članovi koji su itekako zainteresovani za pušenje lule. Drago mi je da, eto, najzad oko sebe, odnosno da postoje ljudi u Srbiji koji su itekako zainteresovani za pušenje lule i da se lulaška zajednica širi meni neočekivanom brzinom. Jedno vreme je to malo stalo. Neću da zalazim u to koji su razlozi u pitanju, ali drago mi je da se ljudi osjećaju kao svoji na svome, kako se ono kaže, narodski. I da u ostalima prepoznaju pravu braću. Ja verujem da svako od vas
kada bi bio u prilici da podeli ne samo radosne, nego i one druge trenutke u životu, da bi bez razmišljenja to uradio za svoju braću. I najiskrenije se nadam da će tako i da ostane. Naime, šta god radili u životu, čime se god bavili, kakva god iskustva imali, ovo je nešto što nas vezuje i što nas okuplja. Lula. Danas je 3. subota u mesecu i obično su nam druženja bila svake 3. subote, takav je bio dogovor. Međutim, pomerit ćemo za sledeći vikend. Jer ne bih voleo da neki ljudi koji su u više klubova moraju da biraju strane. Nije problem. Družimo se onda kad se dogovorimo i gde se dogovorimo. Ne vole lulaši ograničenja, pravila. Bar se meni tako čini, ili bar sam do sada došao do takvog zaključka. Ako ništa, iako su lulaši slobodni da zapale lulu, onda bi trebalo da budu slobodni i da biraju gde, kada i sa kim će da je pale. I meni ne pada na pamet da ih u tome ograničavam i sprečavam. Novim članovima koji još uvek imaju problem oko nabavke duvana i lula, pa ne znam šta da vam kažem, postoji taj smoking pipes, a postoji neke druge dogovorne kombinacije. Svakako članovi grupe na Viberu kluba Dr. Archibald Rice vrlo dobro znaju i obavešteni su
kako da dođu do duvana i kako da dođu do dobrih estate, sređenih, restauriranih lula. A ako ne znaju, ja ih pozivam da nam se jave i da uđu u klub i saznaće Voleo bi da čujem od vas šta biste želeli da vidite na ovom kanalu. Dajte mi malo vetra u leđa, malo sam se ulenio. Imam planove da radim intervjue sa članovima kluba, lulašima, koji su raznih profesija. Planirao sam da odem na mesto gde oni stvaraju, gde rade i da tamo radimo intervjue. Recenzije duvana, pa do sad sam ih izbegavao. Znate kako? Svako od nas ima svoju paletu ukusa. Nešto što je nekome šljiva, a nekom drugom je med, nekom trećem je dunja. Jesam, jeo sam. Izvinjavam se, majka mi je ušla, pita da li sam jeo. Jesam, dobro sam jeo. Inače, moja majka stanuje u stanu pored mene. Na sreću ili na žalost. Dakle, na recenziji izbegavam. Desilo mi se, na primer, bio sam kod Brice, za moj izgled danas je zadužen Brica, Boki. Išli smo, par nas, da nas sredi malo, meni da sredi bradu. Sale je išao malo da se počiša. Tu su bili Đulijano i Boško. Sedeli smo, palili lule i klopali sutlijaš sa pudingom koje je Bricina supruga savršeno pravi. Hvala na tome, svaka čast. Ja sam vodio moju Emu sa mnom, nadam se da nije bila previše dosadna i nadam se da njoj nije bilo previše dosadno, mislim da nije. Zašto to sve pričam? Boško je doneo neki duvan koji je kupio preko nekog nemačkog sajta. Ajde sad da me ubijete kako se zove. Ja nemam tu dobru naviku, odličnu naviku, da slikam svaki duvan koji probam. I ne mogu nikako to da se setim da to uradim. Kad god probam neki duvan da slikam, da znam šta sam pušio. Ne znam kako se zove duvan. I naravno, otvorili smo konzervu i krenuli smo da mirišemo taj duvan, da vidimo kakva je ta aroma iz konzerve odmah.
A to pričam zbog te palete koja se menja, u stvari razlog zbog čega ja ne radim recenzije duvana. Meni je miris tog duvana neverovatno me podsjetio na bolognese sos. I kad sam to rekao ljudima koji su tu bili, pomenuo sam ko je sve tu bio, oni su se složili sa mnom. Da je neko drugi rekao da osjeća nešto drugo, verovatno bi se ja složio sa njim i osetio bi to isto što i on. Recenzije duvana su, pa u najmanju ruku, nezahvalne. Ne osjećamo svi isto. Ja jednom prilikom sam rekao da što ne bi, recimo, uradili suprotno. Da me recimo sušeno meso podsjeća na duvan latakiju, na latakiju, na primjer. Ili da me pečurke podsjećaju na perik. Upravo suprotno. Znači, ne da me perik podsjeća na pečurke, zato što nekog drugog može da podsjeti na nešto drugo. Gledao sam recenzije raznih duvana, isti duvan recenziju rade njih 3 ili 4 na YouTube. I nikako da se slože. Kod svakog je nešto drugačije. U krajnju ruku nekom je dobar, nekom je loš. Sad čak i ne ulazim u to ko šta osjeti kad miriše konzervu ili dok puši duvan. Nema lošeg duvana, da se razumemo. Ali meni je neki duvan dobar, a onaj drugi malo manje dobar. Dok nekome drugome je upravo suprotno, onaj koji se meni dopada, njemu ne odgovara. I to je tako, zato što smo različiti ljudi. Ne vidimo svi isto iste stvari, ne osjećamo svi isto iste stvari. Mirise različito osjećamo, ukuse različito osjećamo i zato mislim da je jako nezahvalno raditi recenzije duvana. Osim ako nas je više i pušimo isti duvan i svako kaže svoje mišljenje. Tu već možemo da dođemo do nekog zajedničkog zaključka ili neko ko to gleda može eventualno da dođe do nekog svog zaključka. Pogotovo ako nas poznaje, a ljudi znaju da ja volim latakijske mešavine, ljudi znaju da ja ne volim preterano burli duvan, odnosno ljudi znaju da Sale voli aromatike, ali nema ništa protiv i latakijskih mešavina. Ljudi vrlo dobro znaju da Mateo, na primjer, ne podnosi latakiju, da Peđa voli isključivo aromatike, po neki burli može da zapali, da Brica ne može da puši Virginiju. Mi koji se poznajemo između sebe to znamo. I ako neko gleda mene, i ako ja kažem da mi se neki duvan izuzetno dopada, ljudi poznaju moj ukus. I iz toga mogu da izvuku zaključke. Oni ljudi kojima se ne sviđaju duvani koji se meni dopadaju, mogu da izvuku zaključak da taj duvan kome radim recenziju i za koji kažem da je odličan, možda se njima neće baš dopasti. Poenta je u tome da smo različiti. Svakako, nema lošeg duvana. Melange, na primer, aromatik, Stanvelo
melanž. Ja volim da zapalim povremeno. Sa zadovoljstvom ga palim. Bio je jedan youtuber, Matches 860, valjda, tako nešto. Poznati youtuber, evo sad sam zabagao, zablokirao sam. Čovjek koji je, po kome je jedna Savinelli Lula se zove po njemu, čovjek koji je uglavnom pušio jake burli mešavine, kao što je Haunted Bookshop, kao što je Old Joe Kranz, duvani koji su meni prejaki, koje ne volim baš da palim. Aromatike nije podnosio. Jedini aromatik koji on mogao da puši je Stanwell vanila. Po mom mišljenju, najgora od svih vanila koje sam ikad probao. Toliko je veštačka, toliko se osjeća hemija u njoj, po mom mišljenju, opet kažem, ali, eto, to je jedini aromatik koji je taj čovek mogao da pali. I to vam je još jedan primer za to da smo različiti i da je recenzije duvana jako nezahvalno raditi. Ili ti se sviđa, ili ne. Nema treće. Retki su duvani koji se baš većini dopadaju. Uroš je izbacio sada na prodaju McBarenov Navy Flake. Mislim da je to duvan koji se većini dopada i većini odgovara. Od aromatika, opet onaj McBarenov Original Choice je isto duvan koji preporučujem naročito ljudima koji počinju da puše lulu. Obično se počne od aromatika. Taj Original Choice je duvan koji uglavnom prija ljudima. Uglavnom vole da ga pale. Mislim da bi na tu grupu stavio i onaj Burley London Mix ili London Blend McBarenov. Ja koji ne volim Burley sam bio oduševljen tom mešavinom. Čokolada. Znači, neverovatan duvan. Od mirisa iz konzerve preko ukusa do fizike, kako se ponaša u luli i sve živo, savršen duvan. Nema ovde penala. Foliranje klasično. Eto. Ne bih vas više zadržavao. Ne znam da li ću ovaj klip i da postavim u principu. A ako ga postavim, mislim da ću da to izmontiram. Vidjet ću šta ću da uradim svakako. Hladan dim vam želim.
Druženje će biti najavljeno na grupi. Ko nije u grupi, nek mi se javi na mail, ima na YouTube-u mail na koji može da se javi. Ubacit ćemo ga u grupu. Eto, ponovo da vam poželim što više hladnog dima. Uživajte. Vidimo se.